Ani svakako treba obezbeđenje, ali na zelenoj pijaci. Statistike govore da on sa tih 12.000 eura njoj obezbedio 40.000 glasova, ukupno imala 45. Tako da, avaj. Love is in the air, everywhere I look around. Ica i Dejan nisu prijatelji, Dejan i ja smo prijatelji, oni su poznanici. Ica, eto tako, fino peva, to je isto i Dejan potvrdio. Dejan je rekao da je Ica jako dobar, zgodan i pametan muškarac.